Prvi put sam na utrci za život. Evo, trčao sam 10 km. Evo, kišovito je, ali jako zabavno, izazovno i ono, preporučio bi svakome da se odvaži, da proba i ono, ne možeš ništa izgubiti. Jesi li zadovoljan plasmanom? Zadovoljan sam, evo, 4. mjesto, ono, super, nisam još nikad trčao na nekoj utrci, ono, čisto ono, sam došao onako rekreacijski, ono, za gušt, evo, to je to.